je dobro kad si veliki. Kao i sve devojčice, Lola i Mila jedva čekaju da porastu. Kako je dobro kad si veliki? Možeš da radiš šta god hoćeš kad god hoćeš. Da, blago, mami. Ćao, deco. Idem ja sa teta Snežom u bioskop. I tako ti kažem, to dete će da me izludi. Ništa me ne sluša. Meni pričaš, sestra slatka. Ove moje su tako razmažene. Ma šta kažeš? To ti je rekla. Ma da, a ja kažem, dajem otkaz momentalni. Ćao! Mama, kako to izgledaš? Mama, je li to moja majica? Mama, šta ti je? Jesi dobro? Ja nisam mama, ja sam Mila Lola. Znači, tako hoće da se igramo. Onda neka igra počne. Odmah okopatilo na pranje ruku pa da ručamo. Evo još 3 minuta da se završi crtani. Mila Lola, odmah. Ali mama, molim te. Odmah. Ja, opet povrće. Bez rasprave. Neću šargarepu, hoću sir. Ako budeš jela samo sir, ostaćeš mala kao miš. Ali ako se od šargarepe raste, kako to onda da je zeka tako mali? Rekli smo 15 minuta i gotovo. Evo samo da pređemo ovaj nivo. Bez rasprave, gasi taj ekran, pokvarit ćeš oči. Ali ti na poslu gledaš u ekran po ceo dan, a tata ti uvek kaže kako imaš lepe oči. Kupi mi! Ne može, imaš već jednog. Kupi mi! To što si glasnija ne znači da si u pravu. Kupi mi! Ne znam šta joj je danas. Inače je zlatno dete. Ljuljaška! Sad dala da mogu da se ljuljam. I ja. Bez veze je kad si veliki. Ali ako sad odustanemo, pobedila je. Nećemo valjda da dozvolimo da nas pobedi klinka. Tako je, ako smo velike, mi smo gazde. Mila Lola, idemo kući. Još samo 5 minuta. Odmah, bez rasprave. Lola, Mila, hoćete da se igrate? Našli smo 6 mačića kod stepeništa. Mačića! Ali mama, gladna sam. A i mame se ne igraju sa mačićima. Nećemo više da budemo mama. Da! Dosta nam je za danas. Lola i Mila neće više žuriti toliko da porastu. Jer biti mali, igrati se sa mačićima, pa to je najlepše na svetu. Ali ja bih još sira. Ne može, ostaćete male kao miševi. Nema veze, nije tako loše biti mali. A šta će se dalje dešavati sa Lolom i Milom? Pogledajte u sledećim epizodama. Zvani tornado.
Deco, imamo goste. Dolazi nam Petar. Nisam tu! Nisam tu! Mila, što to radiš? Sklanjam igračke da ih Petar ne pojede. Petar da pojede igračke? Kako to? Prošli put kad je dolazio, rekla si da pazimo da Petar ne proguta neku igračku. Pa to je bilo kad je bio vrlo mali. Sad je stariji. To samo znači da sad može više da pojede. O ne, stigao je Petar Tornado. O, zdravo Petre. Svi u zaklo. Hoćeš nešto da popiješ? E sad je stvarno dosta. Čekaj, Lola, šta to znači da se evakuiš? Mama, ovako više ne može. E, pa ima neko nemirniji čak i od vas dve. Mi smo mirne ko bubice. Aha, bube, u vreći. Dobro, idemo u zoološki vrt. Valjda će ga to smiriti. Zoološki vrt? Da, to će ga smiriti. Ne, trotineti su zabranjeni u zoovrtu. Ne smeš da kršiš pravila zoovrta, inače nam neće dozvoliti da ponovo dođemo, razumeš? A koliko ima tih pravila? Poštovani posetioci, molimo vas da ne hranite životinje. Poštovani posetioci, molimo vas da ne udarate o staklo terarijuma. Jupi! Poštovani posetioci, molimo vas da ne fotografišete životinje. Lava dok spava. Buđenje! O ne! Jupi! Tiha! Ja letim! Ako nešto ne uradimo, neće nas više nikad pustiti da dođemo u zoološki vrt. A ja stvarno volim zoološki vrt. Mislim da imam ideju. Hajde sa mnom. Poštovani posetioci zoovrta, imajte na umu da je strogo zabranjeno spavati u zoovrtu. Hvala. Konačno odmor.
i Mila. Maca papučarica. Kao i sve devojčice, i Mila i Lola su imale dane kada su bile jako neuredne. Skoro kao dečaci, ako ne i gore. Lola, Mila, jeste li sredile sobu? Jesmo, mama! Dolazim za 5 minuta! Bravo, vrednice mamine! Trud se uvek isplati i zato dođite da vas mama zagrli. Mila, Lola, da ste se odmah odmakle od ormara. E pa onda dobro. Nek vam dođe maca papučarica pa nek vam uzme stvari. A što da nam uzme stvari? Zato što je to maca koja voli red i kad su deca neuredna, ona im uzme stvari. I nemojte da posle bude da vam nisam rekla. Lola, Lola, jel spavaš? Spavam. Ne spavaš, čim pričaš? Zašto ti ne spavaš? Plašim se da će maca da dođe da nam uzme stvari. Koja si ti klinka? Ne postoje mačke koje uzimaju stvari neurednoj deci. Uostalom, ti stražari pa neće smeti. Uzela Lolinu trenerku i papuču. Stvarno zanimljiv san, Mila. Lola, doručak se hladi. I gde si mi sakrila trenerku, Mila? Mila, nema mace papučarice. To je samo priča za malu decu. Mama, ko ti je rekao za macu papučaricu? Pa mama. I šta misliš, ko je onda uzeo stvari? Uostalom, dokazat ću ti. I tako su Mila i Lola iz noći u noć pokušavale da uhvate mamu na delu. Ali stvari su nestajale i nestajale, sve dok se Mila i Lola nisu dosetile. Nam neće umaći. Mama, upecana si! Rekla sam ti da je ono njena dlaka. Nego šta, nego je moja. Živa sam se olinjela od ovog nereda. Sad smo ti još i mi krive što kradeš naše stvari. I uostalom, što ne kradeš samo papuče kad te već zovu papučarica? Ostaloj deci i uzimam samo papuče da bi ih naučila redu. Jer ostala deca samo papuče ne drže na svom mestu. Mijau. Ali vas dve, trenerka na lusteru, sandvič u fioci, vojice među čarapama, 6 života sam izgubila zbog vas dve. Sva sreća pa ih imaš 9. U tome i jeste problem. Tek treba taj 9 da mi to dele. Zar se to dodeljuje? To mi je nešto kao... kao crni pojas u karateu. I šta uopšte zapitkujete kad mi zbog vas dve verovatno neće ni dati taj 9 život? Ali kakve veze mi imamo sa tvojim kašnjenjem? Tako lepo što se 9 život zaslužuje tek kada mačka dovede svu decu u red. I evo, vidite. Nina Marina, Miloš Uroš, Janko Marko, Tea Mija, Sofija Bezije, Sofija sa J. Maša Raša, Una Lazar, Mina Tara i tako dalje. Ali predajem se. Ako ne mogu svu decu da naučim redu, možda ni ne zaslužujem 9 život. A šta će da se desi ako ne stigneš? Ostaću sa 8 života. A šta je mačka sa 8 života? To nije mačka, to je pas. Miau. Evo vam vaše stvari.
To sam ja uzimala da se opametite. Ali sad više nije važno. Mjau. I govor sam pripremila. Hvala moje mami što me naučila trudu i redu, jer se to uvek isplati. Ali izgleda da se ne isplati. Stani, isplati se. I naša mama to stalno priča. Nemoj da brineš, pomoći ćemo ti da stigneš. Srećno na dodeli, macu papučarice! I tako su Mila i Lola pomogle maci da dobije deveti život, a maca je pomogla njima da postanu uredne. Bio je to divan san, Mila. Ali to nije san, stvarno je. Svakako mi je drago što ste sredile sobu. Zaslužile ste da se danas igrate ceo dan. Znači, priča sa macom papučaricom je upalila. Kao i kada sam je ja čula od moje mame. Doduše, za razliku od njih, ja sam znala da je to samo san. A šta će se dalje dešavati sa Lolom i Milom? Pogledajte u sledećim epizodama. Odavno žele kućnog ljubimca. Zato su odlučile da sazovu porodični sastanak. Mama, tata, sazvale smo ovaj sastanak jer smo htjele da vam uručimo molbu. Mila, molbu, molim te. Mi bismo psa. Pravog. Molimo vas. Dobro, ali... Stvarno! Dobit ćemo psa. Prvo morate da dokažete da ćete biti odgovorne. Odgovorne? A šta to znači? Klinka! A šta to beše znači? Mislim, trenutno sam zaboravila. To znači da će vaša obaveza da bude da psa hranite, šetate, češljate i tako dalje. Jer ćete vas dve biti vlasnice psa, a ne mi. Obećavamo! Časna kucovlasnička reč. Obećanja nisu dovoljna. Kako je mali! Kao na baterije! Glupo! Nismo htjeli psa na baterije, nego pravog psa. Kako ide? Odlično! Što? Morate da se ponašate prema njemu kao prema pravom psu. Evo, pročitajte ovo. Tu je sve što treba da znate o psu kao kućnom ljubimcu. Ćao! Zašto je baš naša mama morala da bude veterinar? Neka se zove Charlie. Može? Nije pravi. Pod jedan, nahraniti psa. Eto, nije bilo teško. Pod dva, psa treba izvoditi tri puta dnevno da piški i kaki, i to posle svakog obroka. Eto, Charlie je kakio. Otkud znaš kad nije pravi? Pravi je, vidi kako se smeška. Ajmo. Pod tri, ne tako brzo. Budite pristojni i pokupite kaku vašeg psa. Fuj, zašto ja? Zato što ja čitam, moraš i ti nešto da radiš. A što ga onda ti nisi pokupila? Ah, ah, ah.
da piše koliko dugo treba da šetamo psa. Dok mu se ne istroše baterije. Eno ide Aleksa. Neću da me vidi kako šetam psa na baterije. Idem ja. Opa, nabavili ste psa. Pa to je igračka. Skloni mi se s puta ili ću da mu naredim da te gricne za nožni prst. Lola, Mila, pas se popiškio na tepih. Šta piše u uputstvu pod 4? Piše, naučite psa šta sme, a šta ne sme da radi. Izgrdit ćemo ga, obećavamo, neće više nikad. I očistite tu fleku. Ne mogu više da se pravim da imamo pravog psa i ne mogu više da čistim kobajagi fleke. Fleka je prava. Ja odustajem, baš me briga, neću psa. Nemoj da te čuju. Hajde, Lola, samo još malo, izdrži. Ne dolazi u obzir. Evo, ne moraš da čistiš fleku, ja ću. Samo nemoj da odustaneš od Čarlija. I pod 5, redovno vakcinišite psa. Mrzim vakcine. Jadan Čarli. Dobar dan, gospođo. Doveli smo našeg psa na vakcinu. Mila, nije to gospođa, to je mama. Sada sam vaš veterinar. Da vidimo. Lepa kuca. Držite je mirno da je dam vakcinu. Neće ona nikud. Molim, nešto ste rekli? Ništa, ništa. Evo, držimo je. Ovo je pravi pas. Znala sam, Čarli, znala sam da si pravi. Čekaj, čekaj, otkud to? I poslednje pravilo sa spiska je... Volite svog psa svim srcem! Ćao, Mila! Vidim, opet šetaš svog kobajagi psa. Jaoj, skloni ga, skloni ga! U pomoć! A šta će se dalje dešavati sa Lolom i Milom? Pogledajte u sledećim epizodama. Našoj lopti. A to nije vaša lopta, već moj svemirski brod Mlečni putnik 121. Ja sam Marsimilijan sa planete Mars. Ti si Marsovac! Aha. To je nemoguće. To ti je neki kostim za noć veštica. Jao! Lola, nemoj tako s gostima. Dobrodošao na zemlju, Marsimilijane. Otkud znamo da je pravi Marsovac? Marsovac je. U
U školi na Marsu dobio sam domaći zadatak da proučavam jedan dan u životu Zemljana. Ali, avaj, putovao sam 50 miliona kilometara da bi svi bežali od mene i optuživali me da hoću da zauzmem ovu prljavu, zagađenu planetu. Svašta. Da nisam upoznao vas, već bih pomislio da su svi Zemljani tako negostoljubivi. Mi ćemo da ti pomognemo. Hajde uradi ponovo ono, kako se zove, kad pomereš stvari umom. Zemljani, dve ruke, dve noge, samo dva oka i nemaju pojma o telekinezi. Telekineza? A šta je to? Neko tele iz Kine? Snimaš? Bijak! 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 Kao Zemljanin, ne možeš da koristiš telekinezu. Posebno ne pred mamom. Ima da nas telekinira na Jupiter ako te vidi. Lola, Mila, perite zube pa na spavanje. Neka, hvala. Ja ću preskočiti to pranje zuba. Mislim da sam shvatio kako se to radi. Iskoristit ću vaše odsustvo da ažuriram podatke. Zemljani, peru zube, peru zube, peru zube, peru zube, peru zube. O, mora da su se baterije istrošile. Možda se jednostavno vratio na svoju planetu. Završio je zadatak. Tek tako, bez pozdrava. Mrzi, Milijane, smiri se, možeš ti to i bez telekineze, smiri se. Dosta sam bio Zemljanin. Pozdraviš. Pa naravno. I da vam kažem da računate na mene ako budete imale domaći zadatak jedan dan na Marsu. Doviđenja, drage Zemljanke. A da nas pustiš? A šta će se dalje dešavati sa Lolom i Milom? Pogledajte u sledećim epizodama. Lola i Mila. Šta je
slađe od kolača. Ovo su sestre Lola i Mila. Zlatna deca, nema šta. Ups! One vole da vise na opačke, da hodaju unatraške, ali najviše od svega vole slatkiše. Slatkiši! Da li je neko rekao slatkiši? Lola, Mila, idem na posao. Baka dolazi za 5 minuta. Probajte da ne okrenete kuću na opačke za samo 5 minuta. Važi! Važi! Nešto cokćeš? Slatkiši pa slatkiši. Znate li vi koliko je stvari na ovom svetu slađe od slatkiša? Hajde, navedi jednu. E, to je moja tajna. Eto, vidiš da ne znaš. Kada bih vam rekao, to onda ne bi bila tajna. Vi morate same da otkrijete svoju. A kako to? Zini da ti kažem. Reći ću vam samo da se tajne kriju na istom onom mestu na kom vi krišom nalazite slatkiše. Joj! Pazi malo! Zašto uvek ti tražiš? Hajde malo da ja tražim, a da ti držiš stolicu. Nema veze. Ovde i onako nema nikakvih tajni. Joj, šta je to? Neka stara sveska. Bakine tajne. Bakine tajne. Ja. Bio je u pravu. Ovde stvarno ima nekih tajni. Vidi, Lola, sve što najviše volimo. Čupavci! Bajadere! Bombice! Njam-njam štanglice! Vanilice! Jao, vidi, princes Krofne! Dobar dan, da li me neko zvao? Jao, Lola! Dobar dan, kažem. Molim? Ja sam princes Krofna. Pa zar nećete da se poklonite jednoj princezi? Izvinite, gospođice princezo. Otkud vi u našoj kuhinji? To sad nije bitno. Pravo pitanje je šta vi možete da učinite za jednu princezu. Pa dobro, šta možemo da učinimo za vas, vaše krofničanstvo? Iskrena da vam budem, ja sam jako usamljena. Eto, vas dve imate jedna drugu, a ja sam sama. Koliko mi samo nedostaju one moje drugarice princezice, jako. A da vi napravite još princes Krofni? Ali mi ne umemo da kuvamo. Ma šta pričate? To vam je prosto kao pasulj. Za pripremu princes Krofni treba nam brašno, jaja, šećer, so, mleko, ulje. Požurite, imamo samo 5 minuta pre nego što dođe baka. Krenule ste kuhinju na opačke. Bako, pa nismo mi uopšte krive. Princes Krofna nam je tako rekla. Sve ću da kažem mami. Nadrljale ste. Bako, ako ti budeš čuvala našu tajnu i mi ćemo tvoju. Obećavamo. I kako ste to pravile, princes Krofne, kad nemate tajni sastojak? Jao. To je samo neko drvce. To je čačkalica. Ne, to je štapić vanile. Ali vanila je kremasta. Aha, shvatam. Kao sladoled od vanile na štapiću, jel da? Ne, štapić vanile je plod biljke orhideje. Orhideja? To je ono cveće koje je tata poklonio mami za rođendan. Jeste.
vanila potiče iz Meksika. To je začin koji su prvo koristili kako bi ublažili gorčinu kakaa. Vanila je danas jedan od omiljenih začina jer je slatka, mirisna i zdrava. Poklonite se princezi. I tako su Lola i Mila otkrile da ipak ima nešto slađe od kolača. Naprimjer, tajne. A jesu li i baki tajne najslađe na svetu? Baki je ipak najslađe na svetu kada je unuke nasmeju. A šta će se dalje dešavati sa Lolom i Milom? Pogledajte u sljedećim epizodama. Čudovište, duhovište. Šta je bilo, Mila? Opet čudovište. 100 puta sam vam rekla, nije čudovište, nego duhovište. Izgleda kao duh, a krije se u ormaru kao svako čudovište. Duhovište! I tako svake noći. Mila pobegne kod mame i tate, a Lola... Lola se ne boji. Ona je već velika. Duhovišta ne postoje. Ovako više ne ide. Laku noć. Dosadna. Dokazat ću ti da nikakva duhovišta ne postoje. Yeah! Pa zašto plače? Ne znam, pitaj ga. Pa pitaj ga ti, to je tvoje duhovište. Gospodine, duhovište, izvinite, zašto plačete? Zato što sam vas opet uplasio, sinjorina. Kako smešno govori. To je zato što sam ja iz Italije. Ja hoću nazad u svoja domovina da pravi pizza po ceo dan. Ja svake noci misli, ovo mi je posljednje plasanje pari vedere, odoh ja u penzija. Stalno mislim, porasle su one, ne plase me se više. Pa, izvinite, gospodine duhovište, trebalo bi to da shvatite kao kompliment. Jeste, stvarno ste strašni. Ali ja ne želim biti strašni. Ja želim u penzija. Ja ne mogu više svake noći da vas slušam kako vristi i da stalno ne staje. Čim se pojavi vaša roditelja, nestati, zar ne? Tačno. A onda se opet pojavi. Pa ja više ni sama ne znam da li postoji ili ne postoji. Pa dobro, evo postojite stvarno. Izvinite što sam vam rekla da ne postojite. Nemojte da plačete. Kako da vam pomognemo? Ja moram da dokažem svom sefu bosu da više nisam strasni i da sam tuti za penzija. Rez, nije dobro, idemo iz početak. Mila, zapamti, ne sme da se plasi od mene. Pa šta ću kad si strašan? Zašto ne možeš da budeš smešan, pa se neću plašiti? Mora da izgleda stvarno. Sef neće da veruje ako se ne trudim da plasim. Idemo ponovo. Mamma mia, sta da radi s vama?
Pa kad si strašan, kako bi tebi bilo da te neko tako plaši? Da, kako bi tebi bilo? Bu! Nemojte me više plašiti, jao, jao! E, sad te se više ne plašim. Ni ja. Sad kad znamo da se ti plašiš nas, ne možeš nam više ništa. Buu! To je to! Uspeli smo! Sad taj snimak salje Sefu i onda Odo u penzija! Čim su shvatile da mogu da uplaše strah, Lola i Mila se više nisu plašile. Kako si to izveo? Ma ne brini ništa, draga moja. Signorina Bella! Šta to miriše? Pizza! Pa dobro, možda još ponekad navrate kod mame i tate u krevet, ali ne od straha. A šta će se dalje dešavati sa Lolom i Milom? Pogledajte u sljedećim epizodama. Noć. U Lolinoj i Milinoj ulici svako jutro je počinjalo isto. Sunce izađe, pera petlić za kukuriče i svi započinju novi dan. Mila, Lola, buđenje! Ali jednoga jutra dogodilo se nešto neobično. Pera nije zakukurikao. Lola, Mila, dižite se! Su mislili da se završio ovaj neobični dan, počela je još neobičnija noć. Spava Danju, a kukuriče noću. Moramo da rešimo ovu misteriju. Moramo! Kao pravi detektivi. Pravi. I zato idemo da ispitamo koga? Peru. Peru. Vidi se da si klinka, ne detektiv. Detektivi skupljaju tragove krišom. I zato ne možemo da ispitamo Peru. Ali možemo njegovu komšinicu. Lastu Nastu. Pa on je pobrkao mesec i sunce. Sve je pomešao ko špil karata. Prolupao je ko vrata na promaj. I sad, zbog njega, kasnim u toplije krajeve. Strašno. A možda da ga ti podsjetiš? Tebe će poslušati, komšinica si. I još si i ptica. Ja? Pa šta ja znam o mesecu i suncu? Ja mogu samo da mu kažem kad dolazi leto. Onda neko drugi iz komšiluka. Meta Dobrivoje. Taj zna samo kad počinje zima. Mačak Maslačak. Taj zna kad je februar. A sova Jova? E, on zna kad je noć, ali džaba, sad je dan. Onda nam nema druge. Mi ćemo natarati Peru da obnovi gradivo.
Tvoje je samo da ga dovedeš na predavanje o mesecu i suncu. Kao što je moja koleginica Mila rekla, sunce se budi rano ujutru i ide na spavanje tek kad se mesec probudi. A mesec? Mesec je noćna ptica. Kako mesec može da bude ptica? Peto je ptica, lasta je ptica, sova je... Dakle, sunce je zvezda, a mesec je satelit. Oba su okrugla, ali sunce je žuto, a mesec je beo. To je jasno kao dan. E, ja sam onda glupa ko noć. Meni ništa nije jasno. Ma što? To ima nejasno. Mesec se vrti oko zemlje. Zemlja oko sunca. Sunce je ujutru, a mesec je uveče! Bravo, Pero! Opet sve znaš! Nije opet, nego uvek! Ali vi ne znate! Kao prvo, mesec nije okrugao, nego samo tako izgleda, a inače je oblika jajeta! A kao drugo, sunčeva svetlost je šarana, samo nama izgleda žuta! Oh. To mi je posao, Lola. Ali ja sam Mila. Iako već sve znaš, zašto si onda... Čekaj, Pero. Jel možeš na tabli da pokažeš gde je mesec, a gde sunce? Na, stop, ptico! Ma dosadna se za sve pare! Mesec, sunce! Zadovoljna! Pero! Pa ti ne brkaš zato što ne znaš, nego zato što ne vidiš. Naravno da vidim! Samo sam se malo zbunio. Dobro, ne vidim pa šta. Svako jutro gledam u sunce. Naravno da sam očaranio. Malo. I šta ste se tu raskodakali? Zašto nekome nisi rekao? Jeste! Pa da mi se svi smeju da sam Čara Petlić i Meda Dobrivoje i Mačak Maslačak i... Svi! Ma ko da ti se smeje? Mačak ima buve, Meda je debeo, Lasta nema dlake na jeziku, a Mila, ona je klinka. Svi imamo nešto zbog čega mogu drugi da nam se smeju. Ali to nas čini posebnim, zar ne? I u ostalom, prijatelji se ne smeju prijateljima, već im pomažu. To zna svaka klinka. Kako mi je toplo oko srca, kao da sam već u toplim krajevima. O, Bože. Ne znam kako da vam se zahvalim. Divni ste. I tako je Pera Petlić shvatio da se problem lako reši kada ga podeliš sa prijateljem. Mila, Lola, buđenje! I sve se opet vratilo na staro. Ručak! Šta je bilo? Nema Zverka. Sve smo pretražile. Okrenule smo sobu na opačke. Vidim. Nema ga nigde. Pa dobro. Kako pa dobro? Zverko je naša najomiljenija igračka. Dobit ćete novu ako sad pođete sa mnom da ručamo.
Da, lupa. Pomoću nje možete da vidite jako male stvari uvećano. Znam čemu služi, ali šta da radimo sa njom? Da, Zverko je bio 100 puta bolji. Ali lupa krije jednu tajnu. Najzanimljiviji svetovi su oni koji se ne vide golim okom. Uf. Ništa nismo uradile. Samo smo te gledale kroz lupu. A kad se sunčev zrak odbije lupu, pecne mene. Izvini, stvarno to nismo znale. To mnoga nevaljala deca rade, a vrlo je opasno. Možete da me zapalite, shvatite. Nećemo više nikada. Mi nismo ta nevaljala deca. Mi smo Lola i Mila. Ja sam Radoslav. Jesmo mi to tebi dosadne? Je li, Radoslave? Ma ne, zevam jer mi se strašno spava. Vidiš onaj list? Odremaj tamo. Ma rado bih ja, ali ne mogu, vidiš da je uzbuna. Uzbuna? Kakva uzbuna? Strašna zver je okupirala našu tvrđavu. Kako to? Lepo, sedi na ulazu u naš mravinjak i neće da mrdne. Takva je to zver, strašna. Razumem. I zato cela moja kolonija sada ide u ofanzivu. Evo vidite. I jao, svi su otišli. Moram da trčim. Doviđence. Stoj! Humanoidni neprijatelji, u zaklon! Čekajte, stanite, nemojte da bežite. To su samo Lola i Mila. One su okej. Ali zašto beže? Nećemo vam ništa. Pa mi obožavamo mrave. Ali ljudi su naši neprijatelji oduvek. Ne gledaju kuda idu pa nas gaze ili nas prskaju otrovima. Evo, mi se izvinjavamo u ime celog ljudskog roda. Hvala. I vi ste male, a mi mali moramo da se držimo zajedno. A sad moram da idem. Svi su krenuli ka tvrđavi. Doviđence! Poštovane gospodice, u ime cele kolonije želim da vam se zahvalim što ste oslobodili naše utvrđenje te strašne zveri. Zverko, ali on nije strašna zver. Zverko je samo naša igračka. On ni mrava ne bi zgazio. Bez obzira, zaslužile ste svaku pohvalu. U ime cele kolonije, ja, general Radomir, odlikujem vas ordenom časti u čuvenoj borbi protiv, plišane igračke, jeli? Hvala vam, a mi ćemo od sada bolje paziti kuda gazimo i gde ostavljamo igračke. Na mesto, valjda! Konačno da i Radoslav malo dremne. Na jednom se mravu spava, radi celog dana, jedva čeka kući doć, pa da kaže laku noć. Laku noć! Šta će se dalje dešavati sa Lolom i Milom? Pogledajte u sledećim epizodama.
i Mila. Zvezda cirkusa. Čujte, počujte, sa mnom večeras u vašem gradu. Cirkus spektakolos. Dođite da cirkusiramo zajedno. Cirkus spektakolos. Idemo u cirkus, idemo u cirkus. Jedva čekam. Hajde da brojimo sekunde. Zamisli, Lola, slonovi, klovnovi, mađioničari, akrobate, medved na onom biciklu što ima samo jedan tačak, kako se zove? Jel monocikl? Da, to! To je nemoguće. Ceo čitav ogroman medved na monociklu, to je nemoguće. Jesam ti rekla da je moguće. Bežimo! Bežiš nizbrdo, ali ovde nema nizbrdice. Da se praviš mrtav. Da bežiš! Čekaj, to nije običan medved. To je medved na onom monociklu. E to, zar nisi ni malo radoznala? Zdravo, dobar dan. Ne. E, pa nemojte da se plašite, nisam ja neki divljak. Ja sam medved Mifa iz cirkusa spektakulusa. Dolazim u miru. Da se rukujemo. Evo ruka. Evo fape, da se fapujemo. Ja sam Mila, a ovo je Lola. Drago mi je. Mifa, jel tako? Ma ne Mifa, nego Mifa. F kao fuma, razumeš? Nego nisam prisuskivao, samo sam čuo da planirate da idete večeras u cirkus. Da, jedva čekamo. E pa, ništa od toga, nažalost. Predstava je otkazana jer sam ja zvezda cirkusa dao momentalni otkaz. Šta? Zašto? Kako? Mnogo sam ljut. Stalno me gnjave. Nikad nisu zadovoljni. Deo fifajfe Mifo, upadaj si fifke u oči. Te i sesite nokte. Te okupajfe. Kao da sam ja tu neka pudla, a ne medved Mifa, zvezda cirkusa, spektakulusa. E neće moći. Pa, ne znam kako da ti kažem, ali ne mirišeš baš na hrizanteme. Ma nisam ti ja neka smizla, pa da mirisem na cveće. Ako ne ubedimo Mišu da se ošiša i okupa, ništa od cirkusa. Uf, a to je vrućina. Šta bi dao za jedan air condition da se malo ohladim. Imam ideju! Kako je divno kad se razgledaš u bazenu, jel da, Mila? Divno je, Lola. Nema ništa bolje od kupanja po ovako lepom danu. Drugarice! O, prijateljice! Ej, jel bi mogao i ja malo da se rasladim u tom vašem bazenu? Pa, ne znam da li ima mesta. A što ti misliš, Mila? Molim vas. Pa dobro, kad nas tako lepo moli. Oh, fino, fino. Yeah! Oh, to vede to, neka bubica me sustigla 100%. Znaš šta, Mišo? Još jedan dobar način
način da se razgladiš je da skratiš krzno. Ma neka, više mi nije vruće. Kako da ga ubedimo? Misli, Lola, misli! Imam ideju! Ne ličiš na pudlu? Ličim na zvezdu! Yeah! Onda, gospodine zvezdo, vidimo se u cirkusu! Vas dve, moje najbolje drugarice, imate karte za prvi red! Vidimo se! A šta će se dalje dešavati sa Lolom i Milom? Pogledajte u sljedećim epizodama.